Pa je ovo direktor škole, kada mi ide tražimo direktor nam zatvara. Znate što je problem? Što svako se boji da je sam da vam, on se boji da je svoj posao. I njemu je važno njegov posao nego stotine džaka. Njemu je važno njegov posao nego stotine džaka ovde. I to je problem. To je problem. Ako svako od nas, ako svako od nas bude gledao sad, daj sam da sebe zadovolju. E, zato nam je važno. Ako reći to, zato nam je važno. Ali mi ćemo kao roditelji, ako ovaj direktor neće pred nama roditeljima da odgovara, mi ćemo roditelji tražiti drugoga direktora. Ja, tražimo drugog direktora. Ne piše na peticija davno. Ima godine i godine. Dajemo s nama pa neki i ostanemo baš posla. Dakle, njemu važi njegov posao od stotne džaka. On je trebao biti prvi ovdje, prvi. E, ko je te ljude birao? Ajmo dole, idemo s nekom.